Tak. Dobro jutro, Maciek, krtaček. Ali si se naspal? Znaš šta to znači? Da, si sam spavao. Da. A idemo malo vani. Ajde. Vidimo šta slatko, sour. Kako ne imam Nutellu, imam ovaj... Znaš šta sam jede? Čokoladne bananice. O. Daj, pitamo Valentinu da je još slatko. Sigurno ima. Reci, reci se. Ti joj reci, Ne, znači ti slušaj, sve još da. bolje, još bolje. Idi kod nje, reci imam salet, upao šećer, nije mu dobro. Salet, upao šećer, nije mu dobro, aj molim te, jer imaš nešto slatko da mu damo. I onda će doći ovde, šta ćeš onda, počneš da se smiješ. Jako, Ne, ja sam juče, slušaj, ja sam juče rekao, ja nikad neću tražiti hranu. Prvi. Šta da nikad? Neću tražiti hranu. Da. Reci, reci, možda, dobro, reci, sale, baš komentari su. O, što bi sad pojao nešto slatko. Ona Kuka si mi da. tamo ceo dan. Kaže, samo trebala dati mu čokoladicu, sad se napalio. I šta ako će doći, onda ćeš, onda budi kao da ti je stvarno loše. Nemoj da kažeš da je loše, nego reci, Samo da ti je ugasili pao su nam šećer. ringlu, jede nam se nešto slatko. E, sad stvarno nemamo više ništa. Da, O. ni ovaj, Ni pir inače. ni pijer, možemo ga baciti. Čekaj samo da obrišem nos i idem. Rodni, where are you?